39 minuta, ja vam želim još jednom dobro jutro. Rekao smo jedan lepi, sunčan, topao dan danas. Nama sad 32 stepena ne predstavljaju problem, s obzirom na to da je do skoro bilo čitavih 39. Studio televizije zona naravno klimatizovana, ali meni nešto subjektivni osjećaj da je toplije u studiju. Biće vam jasno zbog čega. Milica Vidosavljević, Ana Minkić, moja gošća ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošlo. Dobro jutro, hvala ti na pozivu. Modeli iz Niša sve popularniji širom sveta, pa kroz neke reality show programe, pa mi smo stalno tvrdili da Niš ima najlepše devojke jug Srbije, a vi nam evo konačno to dokazujete i pokazujete onako što širom sveta, evo što po Srbiji. Šta radite ovih dana, šta ima novo? Evo za Milicu znamo, ti nam dolaziš iz Dubaja, je li ovo boja pokazuje to, da si tamo na nekih, koliko ima stepeni u Dubaju sad? 45 do 50. Zavisi. Uglavnom, vrlo je toplo. Vlaga je veoma, veoma, veoma velika, tako da kad god izađeš, mokar si. Tako da mi to što kukamo od ovih 39, to ništa nije, jel? Ništa, ništa, verujem. Dobre, navići ćemo se nekako. Ana, šta ima novo kod tebe? Nekako neverovatnu pažnju izazvao top model reality show na prvoj televiziji, valjda zbog toga što je bilo nešto što se vidi po prvi put, malo drugačije. Nije bilo ono neki reality show, pa tu dođu neki likovi, pa mi nje gledamo kako se svađaju, spavaju, hrču, ne rade ništa, ajde u suštini. Ovo je bilo nešto onako malo drugačije. Da, top model je izazvao jako veliku pažnju, obzirom da je prvi. I ja se nadam da će biti najomiljeniji kod publike, da ovaj drugi neće biti toliko dobar. Šalim se. Ali prvi je... Pa da znaš da ima nešto u tome, pamti se ta prva godina, čini mi se poprilično kod svih programa. Pa jeste, evo baš devojke i ja smo pre neki dan pričali kao ne, mi smo najbolje, nema šanse, druga sezona neće biti popularna kao mi što smo bile. Ali drugačije jeste zato što nas kamere nisu pratile 24 časa dnevno, nismo u vili imale kamere, nego su samo po zadatku. Znači, kad god smo nešto imali, neko snimanje, slikanje, ovo ono, oni su tako nas pratili, a dakle, nismo imali u kući kamere. Mi smo ovako ono što smo gledali, jeste bilo poprilično, evo sad dok pričamo, ići će i fotografije iz top modela, bilo onako... Ajde, možda je surovo malo prejaka reč, ali zaista je jedan ozbiljan onako život i trebalo je stvarno da pokaže drugu stranu onima koji misle da je manekenstvo nešto što je zaista lako, da definitivno to jeste daleko od toga. Manekenstvo je daleko od toga da je lako. Svi misle da je to lak posao, da je to mnogo lako izaći na pistu, prošetati tih 30 sekundi, ali do toga treba doći. Pre svega treba ulagati dosta u sebe i dosta odricanja treba. Zavisi čime hoćete da se bavite, da li ovde, u našoj zemlji ili sa strane, u inostranstvu. Kad odete u inostranstvo, verujte mi, to uopšte nije ni malo lako. Top model je bio stvarno, nije uopšte bio surov, bilo je toliko lagano, sada kad gledam, pošto sam imala prilike, išla sam u inostranstvo i radila sam, tako da baš je teško, stvarno. Ne, svima je bilo onako, ono, impresivno, pa ste se spuštale niz vezano onim konopce, niz onu zgradu, pa onda na onom poligonu tamo, one specijalne policije, pa zmija, pa oni čudni morski stvorovi, to je stvarno bilo... Jeste, bilo je teško, ta zgrada bila je teška, ali sve to, tu su ljudi oko vas, tu je milion ljudi iza kamera, tu svi vode računa o vama, ništa neće da vam se desi, ali dobro, malo jeste strašno, pogotovo ona zmija, to je bilo, ja se inače mnogo plašim zmija, ali ja sam rekla sebi, Ana, ti to moraš i... Jednostavno, kad moraš nešto, onda, kad znaš da će posle toga oni da ti pričaju kako nisi mogao, uvek traže neku negativnu stvar i onda se trudiš da daš 100% sebe. Ti si imala nekako onaj stav, ajde da kažem, malo fajterski, onako agresivan, sa onako mnogo samopouzdanja i to je nešto zbog čega su ti mnogi zamerali, pa čak i odavde. Ali nekako, ako je to izazvalo možda na početku, ja bih se usudio sad da kažem antipatije kod nekih, to se okrenulo do kraja ovog reality showa i zaista je privuklo simpatije na tvoju stranu. Pa ja ne znam šta je loše u tome da devojka ima samopouzdanja. Mislim da to zrači samo pozitivnošću, a ne nekom negativnom crtom. Stvarno mi je to bilo, u početku mi je bilo smešno, zato što ja znam da uopšte nisam nadmena, ali svi ljudi na prvu loptu kad me vide kažu, jao Bože, vidi ovo kao nadmena, ko zna šta uobražena ovo ono, ali uopšte nije tako. Kasnije su mi se čak izvinjavali žiri, Miša, Obradović i Nenad, kao jao, mi smo mi.
mi smo mislili da si ti mnogo, da si ti ovde došla da se šetaš do, do vrha. Ja uopšte nisam, ja tačnije nisam ni htela da se, da se na početku uopšte prijavljam za taj šov, ali me je mama jurila po kući, ja mislim, dobrih 10 dana. Da, i kao nisi se prijavila, jesi se prijavila. Ja sam bukvalno sjela za kompjuter, pošto je bila preko interneta prijava i poslala slike, prve koje su mi pale pod ruku i to je bilo to. Posle nedelju dana sam primila poziv i onda kao, ajde, bilo bi zanimljivo. I stvarno jeste. E sad, kada je išla naša ovako kampanja i kada smo poklanjali ovde nagrada na letovanje za Grčku na sve neke fine destinacije, evo i ovih dana će neki od vas, naših gledalaca, otići, sve u organizaciji Euroturs, je bila ona reklama sa Milicom. Mnogi od vas su pitali, jel mi to sa Milicom idemo zajedno, Milica uključena u ovu našu nagradu. Nisi bila, ali mnogi ljudi te prepoznaju. Sada malo drugačiji put ovako od Aninog puta. Ti si negde sad ono sama radila, mnogo ti je pomogao negde i internet i te neke savremene komunikacije, naravno izbor za Miss Srbije, gde si bila Miss Niša, jel tako? I sad mnogi su mislili sad to ajde slikanje tu po Srbiji, to je već nešto što danas i nije toliko teško, imate profi aparat, fotografa, završit ćete. Međutim, ti si uspela evo da se nađeš u Dubaju, koji sve više znamo da postaje jedno ono Paris, New York, Tokio, kako to beše ide, pa onda se evo dodaju Dubaju već polako. Da, upravo. U Dubaju radim kao freelancer, ne želim da potpišem ni za jednu agenciju. Uh-huh. Ima to i kod nas novinara, freelancer, slobodnjaci što bi se rekla, tako da ti si neka slobodnjakinja. Upravo, ja radim ono što mi se dopadne, uzimam dosta novca, ne želim da radim ispod određene sume, zato što tamo sam među najboljima nekinkama realno gledano. Uh-huh. Ja imam još jednu samopouzdanu devojku iz Niša, ali to je dobro pokazalo se, naročito je u vašem poslu. Uh-huh. Također radim kao PR menadžer za Pragma kompaniju, pod koju spada Cavalli, 400 i još mnoge diskoteke. Uh-huh. Ovo što ćemo gledati jesu slike koje su tamo rađene, dakle iz Dubaja, ovo je neki hotel, ili tako? Ovo je Cavalli klub, uh-huh. Ovo je hotel Burj Al Arab sa 7 zvezdica, kao što svi znate. Čuvena zgrada. Je li izgleda, kako uživo izgleda? No, na televiziji zaista ono, deluje impresivno, kako li je tek uživo, mogu misliti? Ogroman je, stvarno je ogroman. Unutra, znači, sve je luksuzno, prva klasa. Uh-huh. Kako može da izgleda hotel sa 7 zvezdica? Pa ne. Mi ovde uskudevamo i oni sa 5 zvezdica, imali smo probleme kada nedavno bio ovde Nišul, pa ljudi hteli u hotel sa 5 zvezdica, pa onda muku imali ljudi iz turističke organizacije da im objasne da mi nemamo u širom onako regionu hotele sa 5 zvezdica, samo tužno. Sa 4. Ja. Pa nažalost jeste, ali evo, verujemo da će se i tu nešto promeniti. Kakav je život tamo? Mi pretpostavljamo negde da je onako skupo sad, da nije lako naći se, iako ima mnogo ljudi iz Evrope već koji tamo rade, opet sasvim jedan drugačiji svet. Ima, jako je skupo, jako je skupo. Naprimer, ne znam, evo, banalni primer, vožnja taksijem, odiš negde, vratiš se, ispadne ti oko 30 eura. Uh-huh. Na, ne znam, 10 minuta vožnje. Tako da je to, naprimer, jako skupo. Što je glupo, zato što znamo svi da se tamo ovadi nafta i sve ono, tako da bi trebalo da bude jeftinije. Ali s druge strane, ne znam. Što znači da se mi ne želimo ovde na cene naftnih derivata kad oni tamo gde im ono, bukvalno mogu da se priključe na neku bušotinu, svako da ima svoju, koliko skupo plaćaju, jel? Upravo. A što se Dubaja tiče, kao Dubaja, znači, to je grad sa mnogo svetskih čuda. Naprimer, imamo veliku palmu Džumeira, koja se vidi sa meseca, imamo Burj Al Arab, Burj Khalifa sada, koja je jako, jako, jako interesantna građana. Ja znam da ima onaj, to je bukvalno tržni centar koji ima neku ogromnu halu gde u sred, naravno, leta, tamo gotovo kod vas ono stalno leto, najvećim delom godine možda se skijaš, onako uđeš i tamo sneg. Upravo, i tamo je pravi sneg, znači temperatura je ispod nule. Tako da u Dubaju možeš da nađeš sve, bukvalno sve. Sve što ti padne. Mene interesuje, to je sad, odmah mi se ovako nametnulo kao pitanje, ti si atraktivna devojka, pa sad ima vas tamo, verovatno još koje radite. Dubaj jeste strašno uznapredovao, izgleda ovako kako izgleda, ali opet to je jedna orientalna zemlja, šerijetski zakoni važe, jesu najnapredniji možda i Dubaj i Abu Dhabi od Emirata, ali opet tamo imaju one njihove žene koje su sve onako pokrivene, obučene. Da li možeš ti sad ovako slobodno gradom, recimo, da hodaš od Evena ovako malo, ajde, uslovno da kažemo skudnije? Najnormalnije. Ja sam takođe bila tamo za vreme Ramazana, tako da je po zakonu bi trebalo devojka da bude pokrivena odavde do ovde. Uh-huh. I ne bi trebalo da bude dekoltirano ništa, niti kraće suknjice od do iznad kolena. Međutim, ja sam ovako išla.
I to je bilo najnormalnije, niko mene nije dirao, mada su pričali da može se ode u zatvor i ne znam ja šta, ali devojke su išle i mnogo skudnije obučene, tako da nije to kao što pričaju ovde. Stvarno znači, nije. Znači, ipak je drugačije. E pa yes. Dobro. Kakav je život pre i posle top modela? Ona možda ajde prva onako masovna neka medijska pažnja, ona padne jako brzo, ali opet vama je mnogo značilo to, našla ste se tamo, upoznala ste onako baš prave ljude, raznorazne agencije danas rade po Srbiji, funkcionišu ovako, onako, imamo raznorazne neke čudne, sumnjive castinge, ti si imala prilike da radiš sa ljudima koji su u Srbiji, ono, broj jedan što se toga tiče. Da, šta mi pitaš, kakav je život pre i posle top modela? Da, upravo. pa zanimljivo je, zato što ljudi te prepoznaju na ulici, trče, traže ti autograme, svi misle da sam ja sada neka celebrity. Ja ali jesam možda, pa ne, ja ne bih mogla tako ja da zamišljam sebe, zato što... ne, ja jesam sada poznata, svako je neka ličnost, poznata, anonimna, nije bitno, ali nisam, ja nemam neku karijeru iza sebe, nisam, ne znam, nije šta izgradila još uvek, da bi mogla sada da letim u visini i da laska mi sve to, laska mi kad mi neko kaže, e, Ana, ćao, jave mi se na ulici nepoznati ljudi, idem ulicom, ja, sine, vidi ovo, Jana Mikić, ja kažem, dobar dan. Kako hodaš ali... ti sad ulicom? Svi gledaju, ja nisam najiskrenije ovako mnogo pratio, ali bilo ona presek emisija negde pred kraj i tu sam uspio da pohvatam sve detalje i koja je devojka koja i onako, sve negde karaktere vaše da spojim i onda sam naravno gledao kasnije finale i svi su tu negde isticali, Ana ima savršen onaj catwalk, to se tako zove, jel da? Da, ali to je catwalk, to je na pisti, a ovako drugačiji. Pa ne znam, moguće da mi je drugačiji. Nije ti drugačiji, nije ti po gradu. Ja ne znam, malo profesionalni ovamo na pisti, pošto zavisi, postoje različiti, neko traže ovakav hod, neko onakav. Ali ja sam imala taj svoj specifičan koji je bio na kraju i najbolji. Mislim, od početka pa do kraja najbolji. Ali dobro. Je li ovo uspjelo da ti doprinese sad da ima nekih angažmana nakon serijala? Jeste, naravno. Otvorilo je dosta vrata. Došli smo do nekih poslova do kojih ne bi možda došla kad bismo radile ovako same ili preko neke agencije. Dakle, ljudi su nas videli. To je najbitnije, da nas neko vidi i onda da nas prepozna, da nas angažuje sutra, da bismo mi mogle da radimo. Jel se čuješ još uvek sa devojkama? Ti si najviše družila i sa Nedom, čini mi se, tako, koji je pobedila u serijalu. Da, sa Nedom sam se najviše družila, bile smo zajedno u sobi od početka pa do kraja. Družim se sa ostalim devojkama, ali najviše sa Nedom i sa Kristinom, Marković. Ono što je negde meni se čini jeste da onako uvek kada dođeš pred kamere nekako kad se nađeš makar malo to one te vežu i stalno te nekako zovu nazad, bil ti privlačno ovako televizija, neki drugi angažman i nešto, ti si ovako jako, ja bih volao tebe da vidim u ulozi voditelja. Da, kad sam bila mala, inače sam pričala da bih voljela da budem voditelj kad porastem. To mi je zanimljivo zato što mogu da pričam dosta dugo. Mislim, žene mogu da sutra. Ali dobro, zanimljivo mi je to i voljela bih, ne bih mogla da radim iza kamera. Kad bih birala, radila bih ispred. Zanimljivo mi je to voditeljstvo, na primjer, ali ne znam, mislim da je moj poziv manekenstvo i modeling, zato što smatram da sam rođena za to, ali stvarno. Kada se vraćaš nazad, evo sada si ovde, neće dugo trajati tvoj boravak u Srbiji. Ja sam čuo da kako si došla, dobila si odmah ponudu ovde za nisam siguran šta, ali jeste neki izbor, neki angažman opet. Joj, ja sam, pa trebalo bi sutra da odem prošla sam u polufinale za izbor za srpsku Žizel, mada ne verujem da ću ići, zato što za 5 dana putujem nazad za Dubaj, tako da neću moći da idem na finale, iako prođem, verovatno hoću. Je li ima tamo sada već nekih ponuda, ono, je li nude ovi šejci, one kamile, ono što se priča, stalno po 50, je li imaju oni zaista takve, imaju kamile, ili su ipak to automobili, samo se možda tamo meri ova snaga, ovde u konjskim snagama, tamo kamiljim snagama. Ne, tamo se meri jahtama, jahtama. Mlaznjacima, tako da, što više jahtama. Je lepo ono mora, onako plavo, ko što izgleda na slikama, nije Photoshop, jel da? Nije Photoshop. Vidjet ćeš sledeće godine. Pa dobro, ja se nadam da ću posjetiti i obići. Što se tebe tiče, kakvi su evo dalje planovi neki? Ja sam se nedavno vratila iz Beča, tamo sam radila. Tako da su moje slike sada poslate u neke svetske agencije. Trebalo bi da putujem u Minhen, pa posle toga u Italiju, u Milano, ali o tom potom, prvo treba da završim godinu na fakultetu.
To je divno što evo i o tome vodiš računa, ti u nekim ovo je malo hladnijim krajevima, ali ja mislim posle onog slikanja ili na Koponiku, ono bilo da tebi ništa više nije teško nakon onog snega tamo. Meni posle tog modela stvarno više ništa nije teško, zato što smo tamo bile, sve aspekte modelinga smo prošle, samo što je sada surovije malo u stvarnom svetu, ali mi smo tamo sve prošle tako da smo se dobro istrenirale. E pa ja vam želim mnogo uspeha u daljem radu, ali želim onako da budete i dalje ovde, da svraćate ovako, da dolazite u Niš, da ne zaboravite, jer onako kad odu obično, pa onda se nesete ništa. Pre par dana ovde je bila Katarina Vučetić, sjajna jedna devojka, možda da kažem vaša koleginica, koja opet nije zaboravila Niš, radi opet na jednom humanitarnom projektu vezanom za otvoreni klub ovde, pa da evo tako i vi dovedete opet možda neke nove trendove, svetske brendove ovde, zašto da ne? Naravno. Hvala vam što uspjeli da ustanete ovako rano, znam da nije bilo lako. Hvala tebi što si nas pozvao.